I'm open. Опа. Ja mislim da Ivan je se umire, brate. Pa šta si mislio da ću padnem pa da snimiš? Moraš da naučiš, brate. Viš šta sam ga naučio, a? Isto moja stilovka, brate. Brate, šta je ovo? Dobar. Znači, vikend za 10, brate. Opa! Da malo da zalivadim, mamo. Idi u pičku, mater! Bravo, mali! Zelo daga, ne? Uaa! Op, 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 op. Dobar. Ajde, to možda i seč. To, o tim problemima nećemo. Ću se zahvalim motorašu, to je njegova ideja. Do 9 su čitali, ali su nekako već u 11 bili pijani ko svinje, ono, tako. Ja moram. Da se dogodi na tari, ostaje na tari. Da. Pili smo samo sok od jabuke. Veste ekipa, šta se radi, dobrodošli u novi video i danas idem na tar, to je tamo me čekate vi, tačnije neki od vas koji su se prijavili, koji su članovi, to jest učesnici prve motoraš X sektor enduro offroad vožnje i da, to je ujedno i nešto potpuno novo u ovom formatu. Meetup dobija potpuno novo značenje, znači ovo je prva vožnja sa pratiocima. Verovali ili ne, ali ja mislim da smo otišli korak dalje što se tiče tog međusobnog odnosa između mene kao gledatora i vas kao publike. Moja ideja je da, eto, da vam pružim nešto, moja ideja je bila da vam pružim nešto drugačije i neke privilegije da imate i eto. I tako, u dogovoru sa ekipom i sektor Endura koji su prepoznali potencijal ove priče, ustupili su nam odličnu promotivnu cijenu kao za grupu koja ide, ono, koja ide preko mene, koji su, gdje voze članovi, to je pratioci mog kanala. Tako da, eto, idemo na taru da prvi put vozim sa vama, jako mi je drago zbog toga. Znate, već od početka sam se ono trudio da imamo taj neki drugarski odnos među nas i mislim da je ovo, ono, jedno potpuno novo rješenje za to. Imamo potpuno novu mogućnost, jako mi je drago zbog toga. Očekujem ludački vikend, gdje sad malo nas ovo vreme nije baš onako najviše ispoštovalo, neka kišica pada, nadamo se sutra neće padati mnogo ili da neće padati uopšte, kako bi prva vožnja prošla što bolje, ali eto, idemo gore da vidimo ko je to sa nama, koliko se vas zapravo prijavilo. Ponavljam, ovo je prva vožnja, pilot projekat još uvek, ali eto, nadam se da će da zaživi i da ću preko ovakvih vožnji da upoznam što više vas i vi mene. Tako da to je to, idemo gore da se upoznamo sa članovima, to jest učesnicima prve zajedničke enduro vožnje koja nosi naziv Motoraš X sektor enduro. Ajmo gore, vidimo se. Ok ljudi, nisam planirao da stanem ovdje na kapiju Podrenja, pošto već ono svaki put stanemo i već smo dosadni, ali ovo sam morao da pokažem. Bukvalno pogledajte ovo, brate. Brutalno izgleda. Tako zbog ovoga sam morao stanemo sad. Nastavimo dalje. Nisam hteo, nisam hteo. Ali stigli smo. Ovdje nema niko, brate. Kakva dobrodošlica. Može piće. Prijatno, brate, pričat ćemo. Nemoj, nemoj, nećemo. Još pedali? Ne, neću, nemoj, idemo. Ajmo, jebi ga, živali! Momci, sve je ovo enduro. Ko bre živi, pričat će. Ajmo, ba, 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 kraljevo, Ivanjica. Dobro
jutro. U nas idemo dole na doručak, prije ćemo na vožnju ovako. Da uzmem ekipa ustala, na to slijesti, ja sam malo zakasnio. Dobro jutro. Dobro jutro. E da je dobro. E da je dobro, a? Ja ću ovdje. Ajde, ukrstimo. Pozdrav svima, ja sam Ivan, dolazim odavde. Nikad pre nisam vozio motor i nadam se da će biti dobro. Inače, došao sam ovdje najviše zbog druženja. Ćao ljudi, ja sam Đole, dolazim iz Vrnjačke Banje. Mislim, selo tu između Banje Trstenika, Popina. Pozdrav za sve moje sugrađane i nadam se da će biti avantura super. Najviše sam došao zbog druženja, bio sam ovdje pre 2 godine i bilo je super, sad će biti još bolje. Da se predstavim prvo. Predstaviš se. Zovem se Nenad Stefanović, imam 22 godine, iz Banje Bašte sam. Inače, obožavam motore. Došao sam ovdje preko, našao sam na Instagramu i na internetu da ima obuka za početnike i bio mi je to cilj da upoznam i ljude i naravno motoraša, Duleta i svoju ekipu i nadam se da ćemo se lijepo provesti danas. Ćao ljudi, ja sam Mihajlo Pavlović, imam 21 godinu. Vozim ove motore i to, imam svoj. Čuo sam za ovu obuku preko motoraša na Instagramu i eto, došao sam ovdje da probam, da nešto naučim. Očekujem da će da bude dobro pridruženje i tako. Ćao svima, ja sam Srđan, s Temirina sam, za ovu vožnju sam saznao preko Instagram naloga motoraš. Svidjela mi se ideja, da sam došao ovdje da probam. Također da se družim, da se upoznam sa ostalim ljudima koji prate YouTube kanal Motoraš i pre svega da se malo provozamo, da nešto novo naučimo i da se dobro družimo. To očekujemo do ove vožnje, vidjet ćemo kako će biti. To je to! Hoću budem na televizor? Hoću izađem na televizor? Kad? Ja sam Nebojša. Ja sam Dušan. Gospodin je Dušan. Pa napravili smo sa Motorašem ovako jednu ovakav jedan mali projekat da mislim i da popularizujemo malo, ali prije svega da malo naučimo ljude da voze, jer kao što je poznato da smanjimo incidente na ulica. Tako je. Kao što je poznato, offroad vožnja onako baš jako pomaže da ljudi steknu poverenje, da budu opušteniji na motoru, da budu sigurniji i kao tako mladi i brzi i ludi da smanje doživljaj na putevima. To je osnovna stvar, naravno. A na drugom mestu je da voze enduro, da počne se bave nečim, da nađu nešto gde će trošiti sav moj... Da izađu iz kuće. Da izađu iz kuće, gde će trošiti sav svoj novac i zbog čega će devojke početi da ih mrze. Da, rekao sam da pomognemo vozačima, koji još uvijek nisu vozači, budućim vozačima, da nađu mjesto gdje će trošiti pare i zbog čega će početi da ih mrze njihove devojke i žene. Šalim se. A motoraša smo izabrali zato što nam se sviđa njegova koncepcija, zato što je vredan, zato što poštuje svaki dogovor, ima dosta pratioca i uglavnom su kulturni ljudi ti njegovi pratioci. Što se da iz priloženog vidjeti. Tako je. I da, što se dalo već vidjeti. Sva vidjeti, znate, ovo je prava vožnja. Da, znači... Samo odabrani fanovi su došli prvi put. Tako je, imaju sreće da će da uče od najboljeg, na prvom mestu, od Dušana. Ja sam tu pedagog. Za početnike sam najbolji, Dule tu koriguje i ko bude malo bolji, dobit će 15 minuta besplatno sa njim. U šumi. A sa Nešom sparing. Pa ja ne bih ništa više dodao što je Nešo, mislim da je sve rekao. Probat ćemo da izguramo ovu priču do kraja i da nastavimo sa ovim dešavanjima. Nadam se da će nam uspjeti u tome i nadam se da će imati... Svaki put sve više i više ljudi da... Ovo je prvi ovakav projekat zajednički i
pokušavamo, bit će 100% uspješan, ali planiramo ovo leto sigurno da napravimo još par takvih vožnja, tako da se pridružite. Tako da pratite sektor enduro i motoraša i gledajte storije, nadam se da ćemo nešto u skorije vrijeme zakazati neke nove termine i da ćemo objaviti to pa da se uklopite i vi svi sa vremenom. I znamo da je komplikovano da se svi da se uklope sa vremenom i sa poslom, sa obavezama, ali eto, pratite storije pa nadam se da ćemo se družiti na planini. Vidimo se. Pozdrav. Brate, da vidim kaj bi upeljen kamera. Daj, nemoj, ne zabavati. Brate, nisi pošao na motoskup, gledaj. A brate, mora da znam kad snimam, kad ne, brate. Evo. Ovo je lud, brate. Majko, Bože. Znači, nećete zvati sljedeći put, brate. Ja ko tebe poveo? Ota, brate. Ajde, opet. Motorima svaki put kad malo zatvorite gas ili kad kočite, kočite, svi ste kvačali. Znači, ne koristite motorno kočenje na svim ovim, kako se zove, sportskim motorima. Pešo, kako ti se čine, momci, vrate? Pa dobro, super su uče. Slušaju? Da. Slušaju uče? Slušaju uče, sviđa mi se. To je zapravo najbitnije da sluša ono što pričaš. Jeste. I polako će uspati u glavu. I ponovo će se roditi što se tiče vožnje, već da. Utru. Tako da, slušaju. To ne. Znači, ovo ste mi. Okej? Okay? I sad ti njega obrni. Evo, brate, učimo da voze ljudi. Sve u nogama, balansiraš, tako je. Skroz nežno, tako da mogu da te... Tako je, eto je. Vidiš, čim ti čizma gleda gore prst, automatski ti celo telo odlazi nazad. Ne može, znači ravna je noga. Noge, leđa su opuštena kao preko štrika. 100 grama ovde, tako je, raširiš, tako. Šta imate, kažete, podom? Pa evo, super. Baš si uzbuđen danas, brate. Jes. Dobro. Tako je. Ovo, opušteno su leđe kao preko štrika, 100 grama je u ruku, to je to. Sve. Svaka čast. Evo ovako, do sad je bila ova
obuka na takozvanom poligonu, a sad krećemo konačno malo u teren. Evo ga, počinjemo, sad počinje ono što smo došli, a? Prva uzbrdica. Samo gledaj gore, napred dupe, napred dupe! Nos do vrha, pogled gore. Ajdemo šta vam, 500. Moja da. Probaj možda da ustaneš malo, brat. Ja ću malo odmorim. Ja ne mogu više, ljudi. Ne znam odakle vama snage. Ja više nemam, brat. Sad vrtimo ovdje u krug malo. Ja ću da odmorim koji krug. Da sačuvam snagu za posle. Treba će. Jo, brate. Jedva da ima život u meni. Oj, to, bravo. Oha! Jesi vidio ti to? Šta uradi crni Ivane? Jel bio kriv ovako strašan pad? Druže, znaš za koliko sam ga izmeko? Što gažete, momci, kako je bilo? Da čujemo, ajmo hype malo. Niko, boli vas kurac, nema života u njima više. Danas sam najviše pao ovog puta u životu. Ja sam pao, brate, nizbrdo, tri put, kao kreten, brate. Ljudi, gotovo je. Evo vožnje, tačnije, prvi dan vožnje, gotovo. Idemo. Samo da se malo uljudimo, da se sredimo. Već me snađamo to sa ostatkom ekipe da čujemo utiske. S tim i ovo je enduro, momci, a? Kako bilo, brad? Aj prijatno, pa ćemo posle da pričamo. Ali da teško je, teško je. Ne moraš još, čekaj da me naoružaju, brad. Kako se čini? Sutra naš ono kao novi hund, brad, op i na motor i tako idemo. Kako smo pred na konju, mi ćemo nam povući. Ili jače od ove? Prvi put u životu. Znači, čekaj, samo pusti mi to. Da, da, da. To je. Evo još jedna valda. Što neko taši mali, pa to. Još. To je, čak i moram ja. To je krka.
Reci kakav film. Opa. Dubar je feeling baš, već. On sam se usro. To je jaka, baš ja. E, sva. Stigo, stigo! Drugi dan vožnje! Ja, krećemo! Najjača ekipa kreće! Danas naš ovaj Čika vodi reća, dolazi kasnije. Neko kaže da to dobra stvar. Ja se još ne slažem. To ćemo da vidimo na kraju dana. Kaže, priprema nam nešto zajebano, ali ono, vidjet ćemo, brate. Ajmo! Otko zavon ti nešto? Naučio sam. E, vidio. Ivanjica umire danas. Pa ja, brate, ja sam gotov. Šta bi vama? Nisam vidio. Ne odgovaram im od. Kako on sedi, znači dupe nazad, poguro je se ruke i ispružio. Prolazi. Jer kad zakočiš naglo, velike su vjerovatnoće da ti prokli za točak. Osjećajnije koči, osjećajnije. Traži kuda ti je najlakše sebi, tu da idi. A skore ti je, skore ti je ide skoro, veruj. Opa! Ne vem ti granu, brate. Dobro, to se dešava. Nemoj da se stežeš, opusti se slobodno. Stegnuta su odvojica mnogo, brate. A? Stegnuta su odvojica mnogo, pa jesi. Gledaj daleko! Viš ako bolje ide, brate? Pa odmah ide bolje. Koči prednjom slobodno pomalo. Ja sam ovdje, kad sam bio zadnji put, bilo suvo ovdje sve. Ja mislim da Ivanjica umire, brat. Ivanjica, zadnje to mi snage, brat. Pa Kraljevo se naspavao, boli ga kurac. Zavio je sada čeka, nije lud. Pa šta si mislio da ću padnem pa da snimiš? Moraš da naučiš, za te. I moraš da gledaš ispred sebe. Non stop gledaš u blatove. Šta je bilo, kočnica, a? Dupe gore, dupe gore. Ne gledaj u žile, motoraš. Pusti se. Vidiš da sam ga naučio, a? Radi. Isto moja stilovka, brate.
pretnje nešto s tebe, jeli? Čiko, čiko, što mi je lepo, maj. Jeste, fenomenalno. Svaka čast. Šta kreš? Čelave gume na džipu, ne vidi se kuda si prošao. Nastavljamo, brate, gotova je pauza ovdje. Malo smo se okrepili, malo smo se slikali. Nastavljamo dalje na vožnju. Ej, ispruži noge! Ispruži, tako se umaraš, a kad ispružiš odmaraš. Moraš. Brate, ja sam mok. Mokar skroz. Baca mi cijela boka i ne vidim ništa ima. Ajaj, mokar sam do gaća, brate. Brate, šta je ovo? Polako, kaži njima. A nemo. Brate, se uprskali. Brate, šta je ovo? Da ti gasili. Kako, brate? Brate, kako ovo? Šta je ovo? Nije majka pizu rodila. Pa nije, a joj druže, ja sam i tamo mokar, sad izašao. Ovaj čovjek. Ja nisam znao, brate, da to toliko prska, brate. I da treba sporije. A kurac, pa isto bi bilo. Može nego da staneš. I da sam išao sporije, brate, upao bi samo. Ajde u pičku, mater. Dobar. Ja sam preznojen kako ova tura ispala, momci su stvarno do jaja, brate, uče, brate, dobri su, brate, pravi momci na mjestu, vidi se, to mi je drago, brate, još jedan dokaz da ono stvarno ovaj kanal prate dobri momci, dobri ljudi i to mi je posebno drago, na stranu vožnja sama, druženje ispalo odlično, znači vikend za 10, brate. Preskočio, brate, samo što sam, nisam stigao sad do tebe, ajde. Uključiti mozak. Udo samo, a? Najgore si tu. Jesi kom tu gore? Ne, ne, uda, uda. To se pali, prvo. Pali ga, pali ga. Da, samo se pusti. Pali ga. Da.
Ja. Momci, svi okej? Svi okej? Ova zvojica, Kraljevo, Banja, svi okej? Sve. Možemo dalje. Hop, hop! E, dobar! Hop, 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 hop! Da malo da zalivadim, mamo. O, hvala! Pa si meni držao, njima nisi, brate. Zato što su ti jebeni motoraš, ovi su vam običe. A, provalio te dule odmah, brat. Brate, što manje gledate u tu vodu, prepreku, bilo kakvu, to ćete lakše preći, verujte, brate. Probaj, brate, zaobiđi levo pa se vrati. Ne može. A si raskopo tamo, brate. Pauza, momci, hajmo da čujem utiske. Meni je bilo super. Ovaj. Ja sam baš zadovoljan, vodiči su baš dobri, meni je baš lepo. Jeste lepo, probili sve. Po tebi su pravili, jeli? Da. Znači da ne bude motor težko. Motor mi malo ništa, ne, nije baš. Zadnja kočica. Dobro, pusti ovog zjebanta, vi momci vas čujem. Uživanje. Odlično. Četku teško, posle lakše. Posle, brate, kad to probiješ, onda... Kako je. Kad probije onaj prvi, brate, onda ajde. Ništa, malo odmaramo i nastavljamo. Čiko, gdje nas vodite dalje? Čiko, gdje idemo pa? Čiko, nisi ti. Ljudi, gotova pauza. Gotova pauza, brate. Idemo dalje. Bratki, što je ovo? Čekaj sam ja pokazao, brate. Nego neću, ja shvalim, brate. Čekaj sam zaskatirao. A vidim ja da ti kopčaš brzo. Nisi glup omak, brate. Ajde. A? A tamo? Ja namjerno polako. A ti ga opravo, Aj, celu stranu, brad! Zdaj, babas, čekaj. Izgledaj. Nisam. Lajda. Imao sam ga. Da, imao si ga kao ja. Ajde, Ivajica, ima si ga. Skoro. Kažu, neki posle loš gaz gase. Loš gaz gase.
Pa nisam mogao, brate. Materiju. Koliko sam se zaleteo kao konjina, brate. Bio sam u trećoj, ne u drugoj. Drž ga, drž, drž, kurni, kurni, kurni. Kurni, jebo. Hajde, čekaj, stani, stani. Hajde kao sad. Bravo, mali. Sad, sad, sad. Jebi ga, ostao si za mene. Sve lugaga. Gledajte pogled ispred, ovo je neviđeno. Mašite. Pop, pop. Dobar. Veruj mi, sigurniji si kad ustaneš, brat. Sigurniji si kad ustaneš, bolju kontrolu imaš. Polako prijedem vožnju kraju, idemo nazad prema smještaju. Smijem tiče vožnje, bila stvarno ekstra, brate, do jaja. Nadam se da smo ovim sam svidjeli, čućemo poslije njihove utiske. Ovako, moji utisci o celokupnom događaju su super. Juče smo većinu dana proveli na poligonu, učili smo osnovne tehnike kako treba i šta. I nakon toga instruktori su utvrdili jesmo sposobni za to ili ne. Nakon položenog testa prešli smo malo na šumu i na neke staze i kasnije isto odradili smo lepu turu po šumi. E, danas smo već prešli na ozbiljni nivo pa smo bili u šumi ceo dan. Reke, potoci, planine, livade i to. Danas isto bilo super.
i što se tiče celokupnog događaja, preporučio bih stvarno da se dođe. Iskreno, proveli smo se super, prvi dan je bio brutala, drugi isto. Ajde, to možda i seče. To, o tim problemima nećemo. Aj, to možda i seče, onda je pomislio na ovo. Da, uglavnom iskustva su super, kogod može neka dođe, ekipa je bila strava, instruktori su super, pozdrav za Duleta. I to je to, sredit će kočnicu malo na gas gasu i bit će to to. Mnogo dobro vozi motor, a? Da, brate, imaš ono, uopšte nije kao na kameri, mnogo je bolji, brate. Hvali me malo. Čekaj, šta si rekao od pitanja, šta su bila pitanja? Da li treba kažemo pozdrav svima i to, ono, nemo, ka? Nemo. Ništa. Koliko da počne voziti? Znači, juče. Ovako, jučerašnji dan je bio top, bili smo na poligonu većinu dana, objašnjavali su nam instruktori osnovne tehnike vožnje. Nakon toga smo prešli malo u šumu i to je to što se tiče prvog dana. Drugi dan je već bio malo ozbiljniji, vozili smo samo šumu ceo dan i bilo je vrhunski, tereni su bili ekstra, tako da celokupan događaj je vrhunski i svaka preporuka. Ćao ove svima. Utici od ove bjuče, bili smo na ovom prepoligonu, stvarno su bili dobri, ekipa je bila ono dobra, stvarno sam dosta nekih novih stvari naučio koje će mi biti potrebne i koje sam trebao da znam za neki dalji napredak. Danas smo bili po šumi, vozili smo po nekim raznim terenima i tako. Celokupan neki osjećaj stvarno onako dobro, rado bih ovdje došao opet i htio bih da pozdravim ekipu iz sektor Enduro. Generalno i juče i danas sve što smo prošli, sve što sam ja uspio da naučim, to mi je onako stvarno dosta i pomoglo i to. Uvideo sam neke svoje greške koje ću rado da ispravim i eto, to je to. Pazi, zapit ćeš. Evo ti ovo. Vi kad ste spremni. Pa pali, šta isići ćeš, šta? Kontra. Uja! Ćao, motoraši. Mi smo Sektor Enduro. Tim. Pa evo, ja mislim da je još jedan uspešan vikend iza nas. Druženje je bilo super, momci su bili super, mislim da su nešto naučili od nas, malo više od Neša, a malo manje od mene. Ali sve u svemu, bilo je super druženje, bila je lepa vožnja, sve je prošlo kako treba. Momci su baš, utisci su im super za prvi put, tako da nadam se da ćemo još praviti neka ova druženja u budućnosti i očekujemo vas u nekom od tih druženja. Evo imaš nešto ti da izjaviš za televiziju. Ćao. Prva ideja je super, a ću se zahvaliti motorašu, to je njegova ideja. Prvo popularizujemo, drugo ljudi popravljaju svoje vozačke sposobnosti i na ulici, što nam je jako drago i što je u stvari najvažnije. I tek na trećem mestu je to počnemo da voze enduro, vide malo kako izgledaju naše planine, što znači mučenje i tako dalje. Juče smo proveli ceo dan na poligonu gde smo prolazili neki set vežbi za offroad. Generalno, super je se to prošlo, skoro 5 sati smo bili tamo. Današnjoj egzekuciji sa Dušanom ja nisam teo da prisustvujem, meni je žao momaka, ja znam kako sve to izgleda, na što sve to liči. Došli su ovde, dali smo im po dva brufena i po dva dupla vinjaka svakom. I ostaju da spavaju večeras ovde, kući ne idu. Ne idu kući. Uglavnom, stvarno je sve bilo super. Što neće doći večeras. Ekipa je super, momci su slušali, iskreno mislim i hteli su da nauče. I bilo je dobro zezanje, pivnicu... I seti tu odmah, smo... rekao sam ženi da spava. Teo sam da kažem...
pivnicu, nismo hteli da, bili smo solidarni sa Duletom, ili Dule ostao, tako da nismo išli. Tako je, tako je. I, svi su doneli po jednu knjigu Dostojevskog, do 9 su čitali, ali su nekako već u 11 bili pijani ko svinje, ono, tako. Ja moram ovdje, brate, da se ubacim, pošto ovo vodi, brate, u kontra smjeru. Ja bih samo da kažem, da mi je drago, eto, što smo prvu, mislim da je ova vožnja prva, možemo da kažemo, da je uspješna, više nego uspješna. Da. Hvala momcima koji su došli i ja bih da pohvalim to. Kod Maka imamo, ja mislim, koji nisam računao, preko... Ja bih da pohvalim kao motoraša. Ne, koji je organizao, da. Momci su, vrate, raspon godina od najmlađeg do najstarijeg je 10-11 godina, tako? Jes, ako mene izbaci. Ne. Ove 40. Ne, od njih, brate. Aha. I, ali su je odlično uklopili, bez obzira na taj... Da, super je bila ekipa, svi su... Ekipa je super, kažem, iako su svi... Naši su zajednički jezni. Da, svi su sa drugih, iz drugih strana, drugih gradova. Da, baš. Čak smo, spontano došlo do toga da svi imaju nadimak po gradu iz koga su. Da, osim jednog koji ima. To nećemo sad, ali znaš, dobra je fora bila, tako da... I on nije hteo da izađe na televizor. Da, nema veze, uglavnom... Iz opravdanih razloga. Dobro, neke delove ćemo da ostavimo onako što se kaže među nama i to će zapravo svaka tura koja dođe imaće to nešto što će biti samo naš ovde, što možda nije za kameru. Šta se dogodi na tari, ostaje na tari. Da, to je dobro, to je bilo. I na gramu dođete svi zajedno. I na našoj grupi WhatsApp. I na WhatsAppu. Tako da to je to, brat. Sad ćemo još da se skupimo i da red. Evo, čekaj, ovaj sveć presvukao, brat. Ne, treba mu majica za svadbu, brate, pa je čuvao. Evo ga, ovo momak ovaj dotični što snima. Mislim, ne bih da komentarišem ništa. Kako si padao danas i pocepao na kontru? Evo, kako je? Pocepao je se, evo, pogledaj. Kreni se tamo. Tako da, brate, ja još jednom da zahvalim svim ovim momcima koji su ovdje bili, da vas pozovemo, brate, neku sljedeću. Ja pa si neozbilja, brate. Da. Ulešali ste na vikend. Vikend je bio odličan, stvarno, brate. Da, i novo poznanstvo, novi drugari, super je bilo. Družiti se sa motorašom. Da. Pili smo samo sok od jabuke. I običnu vodu. Nismo ništa pili. To sad mame, tate i to. Izvinite, brate, ali... To je to. Ništa da kažemo, ovoga će biti motoraši. Još će ovoga biti u budućnosti. Vidimo se. Pridružite nam se. Pridružite se. Ćao. Top. Bravo. Pa, to je to, vidi. Dule, brate, youtuber, brate. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mm-hmm.